Duh i tradicija jednog naroda čuvaju se između ostalog i kroz pesmu, onu izvornu. Etnomuzikolog Bojana Nikolić sačuvala od zaborava mnoge stare srpske pesme. Počev od dojkača, preko zumbalica, pa do kantalica. Bojana ne samo da čuva i neguje takve pesme, već ih nesebično prenosi i drugima. Kad zapeva Bojana tako malena i grlena, sve se ori. Šta vas je opredelilo za negovanje tradicionalne srpske pesme i muzike? Pa ljubav je počela još u osnovnoj školi. Prvo sam naravno igrala u kulturno-umetničkom društvu. Kasnije sam upisala odsek za tradicionalno pevanje i etnomuzikologiju. Prosto neka velika ljubav, neka iskonska potreba za tim zvukovima, za tim starim glasovima za pevanje. Koje sve pesme i stilove pevanja negujete? Od seoskog nasleđa negujemo i pesme na bas i pesme na glas, ali u tim pesmama na glas to su baš taj stariji sloj tradicionalnog seoskog pevanja. Spadaju i gange, i groktalice, potresalice, nabralice, kantalice, pesme izvika, pesme u glas, pesme na glas, pesme udvoje, utroje. To su sve ti stari zaboravljeni oblici gde se ja trudim zaista da ih što više sačuvam sa prostora i gde Srbi sada žive i gde su nekada živali. Čičo će da me ženi, čičo će strina neće, ja si pojdo sam da tražim. Zumbaj, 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 zumbaj. Projdo selo razbi čelo, projdo drugo razbi jugo, projdo treće najdo sreće. Zumbaj, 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 zumbaj. U četvrto kolo igra, najnapred je drnda bela, a ših duga tri široka. Zumbaj, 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 zumbaj. Negujete li muzičko nasleđe drugih naroda sa Balkana ili samo srpsko? Negujem nasleđe čitavog Balkana, naravno dominantno srpsko tradicionalno pevanje, ali pevam i pesme iz Bugarske, iz Grčke, iz Makedonije. Danju vam mama domaše, danjule singo, danjule, kandi mama, sandi Mene inače privlače sve te vokalne tehnike koje su u tradicionalnom pevanju, zato što u tim tehnikama je sve ono što se nalazi i u drugim vokalnim žanrovima, izuzev operskog pevanja, ono je tehnički drugačije. Pod gorom se šetalo devojče i čekalo mlado momče. Aj, mlado momče,
Deo vašeg rada, ali i doktorata, obuhvata i terensko istraživanje. Gde ste sve stizali u potrazi za starim srpskim pesmama? Snimala sam u Republici Srpskoj u Bosni, na Palama. Tu sam snimala sestru od moje bake, staru Joku. Snimala sam u Crnoj Gori, u Pivskoj oblasti. Potom sam snimala u Šumadiji, okolini Ljiga. U Beogradu sam tragala za krajišnicima, za ljudima koji su došli iz Bosanske krajine, iz Kninske krajine, u Vojvodini takođe. Puno sam se trudila da što više toga zabeležim. Šta su pokazala vaše iskustva sa terena? Koliko te stare pesme još žive u narodu? Nažalost, puno je napuštenih mesta gde su Srbi nekada živeli i žive i to je sada sve teže doći do tih starih snimaka, do ljudi koje znaju, koje nose to znanje. Ono je još uvek živo u seoskoj tradiciji, u njenom autentičnom obliku, ali kažem, svakim danom kako stare ljudi umiru, tako umire i znanje koje oni nose. Srpsko tradicionalno pevanje je jedan od najstarijih vokalnih oblika u svetu. Kako i zahvaljujući čemu smo to mi uspeli da očuvamo, a mnogi drugi narodi nisu? Pa mislim da je to uticaj vremena koje smo provali pod Otomanskom imperijom. Mi smo želeli i grčevito se držali onoga što je naše. Na taj način smo čuvali jezik, čuvali našu kulturu i koliko nas je to s jedne strane nazadovalo, sa druge strane je doprinalo da mi zaista sačuvamo neke jako stare, arhaične vokalne oblike koje su, po mom mišljenju, nekoliko stotina godina i čak možda i vekova staro. Osnovali ste grupu Srpski glasovi, ali i školu srpskog i balkanskog pevanja. Koliko je mladih prošlo kroz tu školu do sada? Puno generacija. Ja sam školu osnovala 2011. godine. Evo punih 8 godina kako intenzivno radim sa mladim pevačima, a Srpski glasovi su najbolji od njih. Tu su Katarina Gojković, Jovana Zukanović i Nemanja Guzijan i sa njima sam počela da nastupim profesionalno 2013. godine. Mislim da je svako od te dece zaista biser ovog naroda, da oni u Beogradu, u jednom velegradu, žele da slušaju i da uče neke stare zvuke, neke potpuno zaboravljene, arhaične napeve, tako da zaista je svako od njih izuzetno značajan i nosi veliku vrednost što to žele da neguju.
Bojana Nikolić je pokrenula etno i muzičke radionice za decu u kojima se mališani upoznaju sa srpskim tradicionalnim pevanjem, igranjem i starim instrumentima. Mislim da je jako važno da oni od najmlađeg uzrasta se uče tradicionalnoj i muzici i pevanju, igranju, sviranju. Oni uče o tradicionalnim instrumentima, svim frulama, gajdama, dvojnicama, ceverama, svim tim starim, zaboravljenim instrumentima. Uče tradicionalne plesove, igre, ali učimo i širi program, učimo narodne bajke, basne, mitologiju. Deca su inače otvorena za sve to što je novo. Nekada se smeju, nekada se raduju. Oni jako spontano reaguju i na kola, odmah kreću da tapšu ili ustaju da igraju. Prosto, verovatno je taj iskonski kod koji mi svi u sebi nosimo i tu muziku oni zaista prepoznaju. Šta kažete? Aha, da su smešne ove gajde. A? Ali to znači, ako se smejemo, to znači da je nešto radosno što svira ova gajda, a? Je li tako? Koliko si ti pesama do sada naučila? Malo ili mnogo? Mnogo. Koliko je to mnogo? 2, 3, 5, 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A koju najviše voliš od tih 10? Ima jedno pile. Koji je to najraniji uzrast sa kojima počinjete da radite, deci? Pa mi radimo sa uzrastom od 3 godine. Koliko je dece iz Beograda do sada prošlo kroz te etno i muzičke radionice? Pa ja sarađujem sa velikim brojem vrtića i godišnje edukujemo oko 2000 dece, ali tu nisu samo te etno radionice, ja volim da kažem to radionica nasleđe za najmlađe.
Pokrenuli ste i projekat Balkansko kulturno nasleđe. Šta je osnovni cilj tog projekta? Balkansko kulturno nasleđe sam osnovala 2010. godine i objedinila 3 stvari kojima želim da se bavim, s kojom sam želela i dalje se time bavim. To je muzička produkcija. U okviru toga mi je želja da okupim izvođače tradicionalne muzike, što arhaične, što u modernim aranžmanima i da se na pravi način naša muzika predstavi svetu, da se tu naprave saradnje sa inostranim festivalima, jer naša muzika nije dovoljno poznata tamo. Mi to još uvijek nismo uspeli da je svetski popularizujemo kao što je to fado, kao što je ruska muzika, kao što su Bugari. To mi je želja. Drugi segment je edukacija. Zašto neću zapjevati, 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 zašto neću zapjevati? Kad me ovako društvo prati, društvo prati, društvo prati, kad me ovako društvo prati. Jedan od važnih segmenata mog rada je digitalizacija, gde radim na digitalizovanju starih arhiva profesora Dragoslava Devića, Miodraga Vasiljevića i da kažem, mlađih etnomuzikologa. Mislim da je to jako važno, taj materijal objavljivati, da bi on ugledao svetlost dana, da bi bio dostupan kulturno-umetničkim društvima, svima onima koji žele da izučavaju, pevaju tradicionalnu pesmu i muziku. Mladi danas više vole spoj starog i modernog. Jeste li se kada upustili u takav jedan miks? Jesam, ja nastupam sa svojim instrumentalnim bila i pevala, najviše sa grupom Balkanika, ali i sama. Bili smo u Meksiku, smo bili u Americi, Kanadi, gotovo čitavoj Evropi, Italiji, Španiji, Grčkoj, Bugarskoj. Bili smo na istoku, bili smo u Kini, u Indiji, u Pakistanu, u Egiptu. To su zaista jedna jako interesantna, jako lepa iskustva.
Kako svet reaguje kada čuje tradicionalnu srpsku pesmu i uopšte te arhaične zvuke? Oni reaguju fantastično. Jako je interesantno da naše nasleđe, koliko je staro, ujedno je i vrlo avangardno. Negde u umetničkoj muzici tek sekunda je postala prihvatljiva u 20. veku, dok je u našoj tradicionalnoj muzici sekunda jedan od najčešćih sazvuka vekovima unazad. Tako da je to jako interesantno da je naša tradicionalna muzika, ona najstarija, zapravo vrlo moderna i vrlo neobična. Ti zvuci su zaista fascinantni i stranci na njih reaguju odlično. Kroz izvornu pesmu ne čuva se samo tradicija i kulturno blago, već i identitet jednog naroda. Bojana Nikolić i srpski glasovi već godinama neguju gange i kantalice, grohtalice na brajalice, i pesme u glas i one na bas, i potresalice i zumbalice, ali i druge pesme, kroz koje se čuva i čita duh srpskog naroda. Znaš li odakle si, sine, pogledaj planine sive. Zejtinlikom cveće procvalo, šumadijom sunce zasjalo. I slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Hvala što ste i ovog puta bili uz kvadraturu kruga. Do iduće subote u isto vreme. Doviđenja.